Da, izbacio sam novi klip isto na YouTube-u, možete pogledati ako hoćete. Čuda Rapido 2 kaže šta je ovo samo nas 9. Da, nisam share-ovo nigde specijalno osim na svojoj stranici gde nemam neki ono veliki reach još. Tako da ono. 9 vernih su tu, brate moji. Nije bitno koliko nas je, važno je da smo govna mater. Važno je da smo jaki. Igro bi Fior u ovaj game, baš mi se igra Fior. Koje su te godište ti i baka, pita Čuda Rapido, Čuda Rapido. Ja sam 95, on je godinu dana mlađi od mene, on je 96. Ali ja sam se rodio u decembru, tako da sam za malo. Kako retardirana nova banana. Ja sam za malo 96. Baš, 7 dana mi je fajlo da budem 96. Ladno briješ noge, nisam znao da si toliki retard, brat. Te bra, ne brijem noge, nego nemam dlake, razumeš? Ne znam, še. Vidiš da ne vide se dlake, zato što su mi, brate, ono, baš ih ima malo i baš su, brate... Aj, puši ga, ono, jebem ti mater. Ne brijem noge, nemoj da me smaraš, ono, ti si peder, nisam ja. Brate moji, nemamo dlake na nogama, respekt. Te bra, što? Ja imam dlake na nogama, te bra, nego... Nego ih ima jako malo i ne vide se baš. Ali ne znam, nije to toliko važno u životu. Tako mi govore moje drugarice najbolje. Pošto često balim jako sa ribama jer sam gej! Šta? Šalim se, nisam to rekao. Ha, hihi. Fage, okej, ići ću na Fage onda. Wow, on je startao sa E, okej. To je planirao da uradi, znači. A sad ja mogu na njega agresivno. A ne, možda i ne mogu. A on ima... evo ga Lee Sin, fuck. Mora sam flashom ovo, on je već... On je već clear ovo džunglu, brate. Neee! Nisam imao level 3, evo te. Nisam trebao da radim, okej. Mislio sam da imam level 3 iz nekog razloga. A nema veze, bar imam bacila flash ako ništa. Ne, sad da gankuješ. Bravo Čoda, beži! Dobre! Sad će mi uzme kill. Kako sam ga outplayao i ovaj mi je došao samo da pokupi kajmak, brat. Bukvalno sam baš lepo onako samo bacio auto-attack da bi dobio movement speed i izvukao se napolje. Tako da dobar. Ne, opet mi mačka otišla da skoči, izvršit će sam ubijstvo. Ja sam se uplašio sad. Sad ću opet da pokažem taj prizor. Pogledajte ovo. Nemoj da skočiš, mac. Molim te. Okej, izgubit ću lane. Bukvalno zbog mačke koja će ono da se rokne, brat. Ne, opet sam prerano bacio. Mačka skače bukvalno ovde. Plašim se. Dobre, ajmo! Skoči mačko, boli me kurac bre, kako igram bre, let's go. Izvinite što sam se prodao malo. Malo više. Izvini mama! Kijava izgorela. Okej, sad se plašim Lisina malo, treba bi da... Ne. Mogu da gubim u stvari. Dođi pičku, dođi. Neće da skoči, zna da će da mu jebim majku. Mačko, molim te se vrati, nemoj da se ubiješ, samo dođi vamo. Samo dođi. Dođi vamo. Mac! Ja moram back, mac. Samo sekunde, spasi. Yep.
jebote, šta skačeš na prozor, retarde jedan. Dobro, dobro je da je živa, inače ono. Čali bi mi iskenio, brat, previše. Okej, okay, sad imam ulti, sad sam jaka stena. A, šta sam ja uradio sad ovdje, brat? Šta sam ja uradio sad ovdje? Zašto? Zašto sam... Zašto sam se uopšte tukao okom? Ne mogu, mačka me zbunila. Dođi vamo, mac! Šta radiš? Sad ću dođi. Ja mislim da će da me fazon ubije posle ovog gejma. Ano, samo čeka sada da... Čeka moj trenutak i ja ne pažnju. A koliko kripova sam omašio, brat. Ne, ne mogu više. E dobro, sad sam se otvorio prozor, sad igram ozbiljno. Sam moram da se vratim u moj meč, pošto nekako... Nisam više... Tu sam, znate kad ono, tu sam... psihički, a, to jest fizički, ali me nema. Kako dođete na čas matematike? Tu ste, a niste tu, ako me kapirate. Moram da se vratim u game, znači. Hajde, idem ja brend, stiš. Možemo da ga ubijam. Hajde, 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 brend. Nice. Daj mi taj red buff, glupo, ne jedan. Ne mogu da verim. Ne znam što sam sve tepeo, iskreno. Gledaj ga što je uradio, retard. Gledaj ga što radi, on se flashao da mi za ono prekine TP koji ne bi ni bio dobar, brat, kakav kreten. Ali dobro, ono bacio flash, pa ne, boli me kurac. Ajde, stane. Jer ga nemamo damage. Nije stanovo, ne znam kako nije stanovo. Ne znam da li omašio, nisam vidio. Uoooo! Ne, udavara. My cat was about to commit suicide, that's why I lost lane, you lucky. Ajmo Diana. Ne! Ubije! Jebote, život! Nijema damage. Kako kad igram protiv Diane, ona me razvali. Ali ova Diana nema. Imam TP. Što se flashovao, mrš! Gdje ćeš ti da pogineš te bre, si normalan. A opet sam kliknuo, a kliknuo sam W, a majke mi moje. A majke mi sam stisao, a zalogo je mi. Evo ga, to je to. Mrš kući bre! Mrš kući bre! Lezi dole! Sit down, you retard! Let's go! I get buried in... The arsehole. Fucking retard. Uuu, a sam omašio ovo ku, niste videli ovo. Okej. Uzmi Barona bre! Ubi kurbu! Ma let's go bre! Tako se igra bre, moš kući bre! GTF! Oh my god! Ja se izvinjam što sam se drao. Izvini mama! Uzao sam Barona mama! Jesi ponosna na svog sina?
Let's go, bre, kralja kokaina! Mačke mi skaču kroz prozor, a to me neće zaustaviti, brate, da budem najbolji kao niko da sad. Kako sam čuvao Q, lepo, ostao sam smiren. Jako je važno ostati smiren, brate. Jako je važno ostati smiren. Nenad, hvala ti za follow. Malo sam primio ture shot zbog Nenada. 50 goldi, ukrao Dan Baron, let's go! Ba! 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 Tako se to radi, baki. Tako, sve to radi, tako, tako, sve to radi. Idemo, idemo, je, 1, 2, 2, 1, 2, 2, ba! Opa, kako lepo izgledalo. I dobio sam. Što sam dobio kutio?